Dobrodošli ljudi u moj novi video. Sa vama je, pišite u komentar koja je sa vama. Da li dragiša ili ljubiša. Slušajte vamo. Došli smo u rodni kraj Corana Stojkovića. Znači, došli smo da vidimo gde je on živeo. Da li uopšte ima kuće, ja pojma nemam, ja iskreno sad idemo gore da vidimo da snimamo. Znači, sve će bude tranje cirkus. U prvi klip kod babu ste hitovali dedu. Što se deda smeja, mi generalno ništa ne vidim loše, da smo svi pozitivni i znamo da se šalimo na svoj račun. Hvala vam što pratite, lajkujte, komentarišite video, uživajte u daljem videu. Evo ljudi, to je stara kuća, tu je u rupu bila soba babeni dedinu, u sredinu su živjeli roditelji, a desno vamo na kraj su živjeli dedin brat rođen, znači 9 člana su živjeli u tu kuću. Ovo je stari podrum koji je malo puno burići, tu je malo rakija, vino je ostalo. Znači sve je porušeno, vidjet ćete u nastavku klipa, uživajte, gledajte, lajkujte video i komentarišite. Idemo, ljudi, došli smo kod jedinu kuću. Kuća gdje kada ne postoji. Ne postoji će. Moja postoji, bar srušena, njegova nema. A dobro. E tako. Ako je nema što, ja nisam je. E, zato sam voljela da dođemo, da vidimo. A ima podrum. Da vidimo njegovu, podrum. Jedini podrum što ima, to je. Taustur. To. Jedina kuća. Jedina kuća, moj do mojega, do mojega mesta ne. Do polu. Li, dedo? Vele bure, ode još. Prvo bure, bure. Srkiju još puno. Čekaj, prvo pitanje, kude je kuća? Kuća go nema. Nema niti vuka. Kuća go nema, kuća srušena. On se tebe smeje, on ga je on se, on se mene smeje, a ono deka... Na njegovu ovaj bombardovanje pogodili. Nema veze. Naši... Čekaj bre, čoveče, ja se razumem. Kako čoveče, kvo se razumeš? Se razumem. Kvo se razumeš? Šta on nikada kažeš? Čekaj, malo pušiš, uvijek ti si čaj imala priliku. Ja sam tu živeo, školu sam završio. I išao sam u grad Vlasotice, sve u školi. Grad Vlasotice, varoš. I do 80. godine. 80. godine sam kupio plac u grad i onamo sam pravio kuću. Dobro. I 83. godine ja sam se uselio u novu kuću. Ovo je bila stara kuća već dotrajala. Tako da. Tako da kako? Moj otac i majka su tu živeli, kasnije su otišli kod starijeg brata da žive. Dobro. On je isto napravio kuću malo niže. Dobro. E, oni su živeli. I 83. godine sam otišao u grad. Dobro. A oni starci su ostali kod starijeg. Dobro. Brata da žive. Tačno. Kuću sam ostavio njima. Dobro. Znači starijem bratu sam ovu kuću ostavio. Ostavio. I? E, tako. I ja nemam... Kako je kuća? Koja je? Kuća, ovdje je bila velika soba. Tu je bila soba velika, u sredinu je bila kuhinja i gore je bila manja soba. Mala, moja i tvoje. Mi smo svi tu sedeli. Stariji brat je sedeo u tu veliku sobu. Ja sam sedeo u manju sobu, a u sredinu su bili otac i majka. I mi smo tu živjeli... 9 člana. Ložov, lože. Lože, moja kuća delikateza ovoj. Pa dobro. Pa, nije dobro. Koja on priča, koja kazujem ti. Pa on si priča, znaš, on si priča kako si njemu odgovara. Čekaj. Ovaj kako čekaj, neću da čekam ništa. I ovaj kuća je bila delikates, dok sam sedeo ja do 80. godine. Ali ja sam se ocelio 43 godine, ja ne živim tu. Ma ko zna da je to? Pa? I ostavio sam... A što se smeješ, Ilče, na moju kuću? A što se smeješ? Što ja me podeveš i često plačem? Ja se ne smijem, ja sam pa zaplakala za moju kuću i za ovu da zaplačem. Pa za a ti za tvoju ne si zaplakaj. Ma pa što ću da plačem? Nesi. Kuća, što je, što ju nema kuća. Pa što ju nema kuća, tu si pa najlepše dani proveo, a, čoveče. Dobro, napravili smo se druge nove kuće. Pička ti materina, za nikakav pa kompir ne si. Ovde, to je napravljeno od drvo i od slama. Od ko? I od kamen. Sve, iz kamen si stresa. Kam ti gi prozor? Tam si gi vrata. Evo ga prozor ljudi na dedin
do kuću, znači vrate na obojicu su kuće haos. Na Slavicu bolja kuća od dedinu, dedina je propala. Na moju bar ima prozor i vrata, a na ovoj nema ni prozor ni vrata. Ni ništa nema. Nema na moju bar kuću imaše struju, mer čoveče. Na njegov? A kam ti, kam tebi struju? On ima prekidač. Pa ima prekidač, ali nema struju u tom mjestu. Gledajte ljudi, gore ploča. Onda je se ne sve ni gazi, sve upalo. Ona je prebacena. Bagre mi idu iz kuću. Nije prebačena. Gledaj ti čoveče, ja i ti kude smo spali, kva je ovo rupa ovdeka? Ovdje se spali, u rupu? Pa tu smo mi spavali. Tu je bila, to je soba. Tu je bila mala soba, to je bila mala soba. Tu. Ovdje je u sredinu, tu i tatko i majka su bili, i kuhinja je tu i bila špored. Tu je su bili stolovi, tamo veću sobu brat je živeo sa sajim. I to je, i živjeli smo tu. Koliko godina? 13 godina. 13 godina smo tu i živjeli, u toj kući. 13 i posle godine. Smo se rasformirali, svaki si pravio ne, novu kuću za sebe nama, i tako. Oni su ovo je dole napravili i toliko. Ovdje, ovo je mogu da ti kažem. To je bilo voćnjak, sve usadeno u šljive. U kruške tu i kakve su i male. Kruška velika tu bila. Strašnilo. A sad bagrem. Sad nema ništa. I on ti mi kazuje, videli ti kvojem? Tvoje dvorište gore moje, videli ti? Dedo, babo ima i reku. Reka? Reku ima. Svećke, bunar. Bunar ima. Sve. Mi, sinko, ovde smo sedeli, vodu ne smo imali, vodu smo nosili čak dole od put. Vodu, dole, onaj bunar dole. Da napojiš krave, da napojiš ljudi, da napojiš decu, da okupaš se, da se opereš, sve smo vodu. Ali dedino selo, gleda, ima kuće ljudi. Pa džabe ima ljudi, ima kuće kad... Bili su teški uslovi, mi smo tako živjeli po te uslovi, ali ne, sad je Nesta drugo. Nesta imali jedan bunar. Pa da, gde, ti si trebalo da bunar? Se prizetiš kod babu da živiš. Ne, ne, bunar, ne, ne, onda je kod... Kušije. To je ne tvoj bunar. Pa, ko li te? Pa trebalo je. Vidjeli dvorište, tu bi se igrali... Dvorište Milina. Da. Milina, gore bi se igrali Milina. Da. Ma, ajde, kliske bi se igrali, znaš li šta je, samo ali, tako. Gledajte, ovo je selo, gledajte kako je selo. Kakvo je bre selo? Šta su kuće? Kakvo je selo? Pa vidjeli ti moje selo kakvo je? Kakvo je, nema živ čovek. Pa nema ljudi, otišli ljudi na rabotu, nemaju se. Kude bre ljudi na rabotu? Na rabotu otišli, nemaju se. Ispomreli svi. Ko pa ne, ispomreli. Pa neđu tvoj košiluk, 20 kuće, ama jedan čovjek ne živi tu. Ma gledaj, svi ste sada za moju kuću, deka. I ko će mi pričaš tu? Ma pričaj bre o tvoju kuću, ko pričaš o moju kuću? Ma ja pričam, moja kuća je super. Kamo ti ograda na stepenice? Kamo ti? Nemaš nigde ništa. Ograda, pa to ograda. Jao, čume ima. Ograda, traži ogradu. Ovo vidiš da sve razneseno. Nema pa sve razneseno do bome. Kuća nego nema, ne, se traži ogradu. Ostali zvrnut na trtečki. Pa i ostali. To je vaš sto. Pa to je sto, tu smo mi jeli lep na njega. Gumena kolena ostala tu. Ma nema ništa bre, možeš ti da pričaš kako hoćeš, a s mene ne možeš se ravnjaš i sa moje selo. Ne mogu. Uopšte ne, ono i ovo je moje selo. Živela si babo tu? Živela sam 13 godine. I gore sam 15 godine živela. I? I tu mu negde dođe isto. I? Ali, Boga mi, moje selo šije tvoje. Do šije ga djava. Ja ti kazujem. Ajde, već. Znaje za bolje. Koji bre ne znaje za bolje bre? Kako zna za bolje? Ma koji bre ne znaje za bolje? Ili znaš za bolje, što si došla iz Kačemira ovdje da zaživiš? Kaži mi ti mene. Što si živjela gore? Kako smeš to je? Ma što čučkaš bre kad pričaš? Si nervozan. Zašto si nervozan? Čekaj, tvoje selo bolje, ali sedi gore. Pa ću si sedim. Pa idi gore, ajde sedi gore. Pa što da ne sedim? Pa sedi. Si nađem nekoga penzionera pa ti sedim. E pa nađi, idi. Moje selo metro za ovoj tvoje bre. Beži tamo i čuti se tuj. Molim te, ma neću da gledam, ko ću gledam? Ruševine. Šta da gledam? Dobro, sad nema ništa, ja vidim da nema. E tako je. Ja malo. I kako? I malo? Pa bilo, nekad. Bilo, nekad, a sad se pripoveda. Kako pa da ne... Ma šta je bilo bre? Ništa nije bilo. Dobro, ti si tu živela, jesi tu živela? Tu sam živela. Onda šta hoćeš? Tu sam živela, ali ne sam imala bolji izbor i morala sam tu. Pa je dobro. I bila šta je bilo? Bila sam budala. Ovakva gospodja, i napustila si mogla sam da idem u Beograd. Ovdje si napustila ovo sve, pa da. I otišla si u grad da živiš. E tako, i sad uživaš, i kvo hoćeš. Uživam, do sada mi znaje, pa uživam. Kako pa da ne, mnogo uživam, znaš li šta je, ležim pa uživam. Gledaj, gledam vam, evo žena ovaj,
kako čuva negdje ovce, gleda. Pa čuva. Ne, čuva. A ti kako radiš? A što? Čuvaš ti ovce? Čuvam. Uživaš vam u grad. Čuvam. Baš te briga. Čuvam. Čuvam u kuću. U kuću imam koliko hoćeš. Kako čuvaš u kuću? Čuvam svi. Ajde bre, čuvam. Svi na red čuvam. I doručak, i ručak, i večera, i užina. I svi vi čuvam, i svi vi rani. Da ima svetuj. Pa ja nemam ima, ovce. Ima vunu pa za žepe. Pa to ti da kažu uživaš. Ma kako uživam bre, kuj vi radi, kuj vi sprema, kuj vi raboti. A onako ja radi se. Džemperi od tuj vunu. Pa ima mleko, pa ima meso, pa ima jaganci. Pa ti. Ma mnogo kori. Si pametan, mnogo znaš. E, ne li ti tebe smeta fakultet? Smeta mi. Fakultet. E, vidim da ti smeta za to što sve znaš. Pa znam. Tebe fakultet mnogo smeta. E, pitaj ženu da li ne je takoj. Pa kakvo je takoj? Pa takoj. Pa žena čuva ovce, a pa, ja čuvam vas. Pa, ali ja čuvam vas, ljudi, oni se sami čuvaju. Neće sami. Doručak, ručak, večera, užina. Sve se to pa, tebe spremi. Pa i ovaj baba ima valjda nekog. Pa, nemam. Pa unuci i daleko su svi po Beogradu. Pa unuci pametno. Pa para unuku čuvam, pa eta, uživam. Ovaj baba sama. E tako je. Sama. I ti svi svi pobegli u Beograd da žive. E tako. Ona sama. A ja sam sama. A ja sam ovce. A ja sam stala da vi čuvam. I šta hoćeš od mene? Ajde idi. Eto, idi u pićku. Dedo ma hoće da kaže su mi ovce pa nas čuva. Pa tako je. Ti možda ideš u pićku materinu. Pa napravi nas ovce pa to ti kaže. Ne, vi ste se sami. Sami ste se pronašli. Ne, pa sami ste se pronašli. Ti si rekla ja vas čuvam. Pa vas čuvam. Ona čuva ovce, ja vas čuvam. Da, ja tako je, baš tako. Što jes, jes, i Bogu, što je pravo i Bogu je drago. Sama. Njoj da mi čuvam. Njoj nisi u Beograd da žive, postavili nju samo. Ona, s ovce. Lazi, mora da ovce čuva. I da... Pa će si čuva. Žena će si čuva ovce, ja ću čuvam vas. I to, pa nas vređa, pa nas vređa. Pa nas vređa. Da ideš u te ovce u ludnicu, bi si otišla. E tako je. Ovce go zamaju. Meni je mnogo dobro šlabice kad ja izađem. E tako je. Žena si ču, ima ovce, ovaj, pa si čuva. Ovaj, mene je jednostavno, ja ne mogu, ja sam do skoro čuvala 20 i nekoliko. E pa tako je. 70 i kusur godine ja ovce čuvam. Da. Kako ja pamtim. Jeste. Od detinstva. Još kod dete još. A što ne si ti čuvaje? Pa što ne sam čuvaja? Što ne čuvaš ti? Moj tatko vika da učimo školu. Školu da bude učite? Gospodin, da, pa smo učili da uči školu. Pa da bome. Pa gleda, lele šta je glupav, kuda se škola uči? Škola njega uči, a ne on da uči školu. Dobar, ti sve znaš, mora da poklopiš. Oh. Ljudi, to je bilo to za ovaj video. Videli ste dedinu kuću, koliko ste gu videli? Niste gu videli, gu nema. Ali videli ste, vrata, ono što ima jebiga, to je što ostalo. Ostalo je. Tako da... Neka pišu u komentari čijom se kuća više sviđa. Čija kuća lepša, babina ili dedina. Mi se ovo gledamo pozitivno i teramo zebancu i smejemo se, koja će plaćamo sa što kuća nema. Znači, niko ne žive u nju kuća pala i to je to. Lajkujte video, pretplatite se na kanal da postanete najjača. Pretplatite se na kanal da postanete član najjače porodice na svetu. Znači, i pritisnite zvon da vam svaki put stigne obaveštenje kad izađe klip. I svaki koji se pretplati, to je naš član. Da. Svi smo jedna porodica. Svi smo jedna porodica Stojković. Volimo vas i budite uz nas. Biće još jakih i najljuđih klipova. Ćao!